toga što se to desilo, što je njegova žena bila s nama u istoj prostoriji, spavali smo svi tu, viđali se stalno, uvek je ta neka netrpeljivost bila tu i ja mislim da je to i negde i normalno. A drugo pitanje je bilo da li sam ja odgurnula slobu od sebe time što sam pričala sa Kristinom u pubu do 5-6 ujutru, jesam. Znači, tako malo pre sam i to rekla, tako je započelo u stvari moje i slobino razdvajanje, zato što sam ja pametna devojka otišla da priča s njegovom ženom o tome kako on ju i dalje voli, Bože začuvaj. Krenem donekle, kako se kaže, operem, da njoj u glavi je to kao malo dočara, da nije sve tako crno ko što ona mislila da on ju ne voli, da on ju mrzi. I ona je po tome zaključila da on ju i dalje voli. I tako sam sebe ju kanalila i dovela do toga da, bukvalno što se kaže, stavila sam slogu ki opet ovako u krilo, rekla ajde se vi lepo opet pomirite, a ja idem kući. Eto, tako si mudro iskren.